Ćao svima, evo došao kod suvozača, pošto ste zatražili da se on snima, mada on to ne voli, ali uspeo sam da ga prevarim zbog vas i sad će on da kaže šta ima. Pa ovako, moj drug Milan i ja se družimo još od kad je Milan imao 4 godine, a ja sam imao 7 godina. Upoznali smo se preko njegovog brata koji je išao sa mnom u odeljenje u osnovnoj školi i svaki vikend smo se družili, znači bili smo najbolji drugari. Kao deca pravili smo, znači ga smo sigrali, pravili smo razne sranja. Prvu petardu. Petarde bacali, vatromete, ne znam, to je ono deca, kako se zove. Igrali smo se prvi put ko je mene vozio na motoru i prvi kontakt sa motorom je bio kod Milana kući. Tada smo probali, šta smo beše probali? Orion. Hirogizmo. Jeste, znači prvo smo probali Orion i to je, Milane, koliko si imao godina? Četvrti osnovne. Četvrti osnovne, znači 11 godina. Ja sam bio, znači, stariji, 3 godine od njega, ja sam imao 15 godina. Ja motore nikada nisam znao da vozim, voleo sam da se vozim na motoru. Taj motor Orion smo prvo vozili po dvorištu. Znači, šta da se radi, kako se zove, roditelji nisu dali da izlazimo na ulicu sa tim motorom. Mama i tata. Kako se zove, taj motor smo jednom prilikom i posle više prilika izvozili napolje na ulici i na ulicu. Čak i pali na zaobilaznicu. I, kako se zove, vozili smo ga svuda po Požarevcu. Iako nismo imali dozvolu za to i kako se zove odobrenje od roditelja i kako se zove i prvi pad za motora je baš bilo sa tim motorom, Orionom i on se desio na zaobilaznici. Mislim, to nije neki sad pad, ono da smo se mi tu nešto povredili. Jednostavno, bila je krivina, bilo je malo nekog peska, šljunka dole na asfaltu. Milan, hteli smo tu, šta je već, da malo šlajfujemo, da skrenemo, šta je već, malo je motor iskliznuo, ništa, samo smo sišli sa motora, motor je pao i nikome ništa tu nije falilo. E, imali smo jedinu zamerku na taj motor, što on nije mogao da ide, znači da ubrzava nešto, da ide nešto mnogo brzo, da se penje uzbrdo, znači mučio se jednostavno taj automatik i taj motor je jednostavno Milan prerastao. E, onda je Milan uzeo, njegov roditelj mu je kupio, kako se zove, koji skuter? Prvi Piaggio Zip, koji je skakao na točak kao lud. E, posle, kako se zove, eto, Milan je dobio Piaggio taj Zip i vozili smo skuter. Da vam kažem, skuter je bio bolji u odnosu, znači, na Oriona, jer bolje je išao, nema šta, je li tako? Mogu je bolje uzbrdo da ide, jako je zapremina 50 kubika, isto. 49, kako već se to vodi, ali bolje je bilo. Konjaža veća i... Da, bolje je bilo. Ja, da vam kažem, znači ja imam apsolutno poverenje u Milana, ja sam sa Milanom obožavao da se vozim, i pravili smo razne ludorije, znači sa tim motorom, mislim, Milan ga je vozio na jedan točak i trko se i sve to je bilo onako kako treba i stvarno, znači, sa kim sam ja volao da se vozim na motoru, to je bilo sa mojim drugom Milanom. I u njega sam stvarno najviše poverenja imao, pa jeste. I kako se, i šta hoću još da kažem, i kad se ja vozim sa njim, kad sam njegov suvozač, Milan nije mogao da pravi neke razne akrobacije, tipa to vožnja na jedan točak, toliko, niti sad neka je tu trkanja, ludilo i to. Znači, nije mogo, jer ja sam tu ipak bio štet i poštovo me i sve to, tako da se ne povredimo, znači da to bude bezbednija vožnja.
ja i Milan, znači, kako smo se družili, izlazili u grad, znači, sve ti provodi madalački. Reci moje ponašanje kad izađem, popijem. Pa šta, nema tu ništa, to, mislim, ništa sad tu toliko specifično. Kao i ostali mladi, volili smo da izađemo, volili smo da se vozimo automobilom, volili smo da pijemo, volili smo... Šta smo mi tu još radili, muvali ženske, šta već... Normalno. Društvo, drugari, diskoteke, kafići... Znači, sve ono što su... Što mladalački život. Mladalački život, znači... kućne žurke, znači sve ono što, što ide u, tek u tim godinama. Ja i Milan smo zajedno radili u Kosovskoj ulici. To je bio prvi posao na kome smo ja i Milan zajedno radili. To je bila firma za kompjutere koja se zvala MyComputer. I tu smo znači zajedno išli na teren i zajedno smo išli po robu u Beograd, sve što je trebalo. I Milan je tu... koji motor si dovozio beše na, tu, na posao? Tomos Kolibri. Jeste, Tomos Kolibri. Jeste, Tomos Kolibri. I to mu je prvi pad sa motora. Ozbiljniji pad sa motora na moja, ne, nije na moje oči. Pa ovo znači došao je krvo. Šta si radio, Milane? Pa, kako je ulica bila isečena, za parno grajanje širine nekih 10 cm, i ja sam išao brzo i da mi prednji točak ne udari, ja sam malo digao prednji točak. A međutim, prednji točak je ostao. Točak je ostao, biljuška je otišao, a biljuška ja vozim i gledam u dva metala. Jeste, ta dva metala kad se zabiju u put. I očekivao sam da spustim motor. I da će onda stane da tu. Da grebi i da stane. Međutim, video sam kako mi noge odlaze unazad. Kako pravi salto. Ja direktno glavom u beton. Jeste. I... Naravno, isto kacigu imao nisam, ni tada. I Milan tada uleće u radnju, ja gledam krv na sve strane. Krvav nos, krvava glava, krvava košulja, majca, šta je već bilo, mi smo se svi odsekli u firmi i direktno je gazda u auto, je tako, Novak je... Novak je bio iza mene. Aha, gazda je bio iza njega kolima, video je sve to, ti si došao u radnju samo da se obrišeš, je li tako? Da, Novak je išao sa mnom, on me vozio po motor. Dobro. On je bio kod majstora. Aha, aha. Pa sam ga uzao sa servisa, Novak je bio iza mene u autu. Dobro, znači u radnji, samo si se ono obrisao i šta već, nazad u zastavu, Novakovu, i u hitnu pomoć. Iz hitne pomoći u bolnicu i tamo tu te smestili na hirurgiju. Da, zakazane operacije nas. I, čekaj, ti si koliko bio tamo, par dana, je li tako? Veruj mi, ne sjeća. Ali ono, operacija nosa, znali da, kako se zove, tu si sve bio da, u flasterima i to sve. I potres mozga si imao. Da. To je bio taj prvi onako ozbiljni pad, znači što je Milan imao i ništa posle toga. Mislim, svi roditelji su se odsekli, naravno, i sve to i... I moji, i njegovi, mislim, moji iz tog razloga, zato što su kućni prijatelji sa njegovim roditeljima, mislim, svi smo mi tu prijatelji, sad to je brinemo jedan o drugome. Kao kod... familija. Da, tako to funkcioniše kod nas. Tog dana, kako se zove, ja i Milanče smo izašli u grad. To je bio jedan, onako, dobar izlaz. Jači. Jači. Ja sam stigao sa mora. Jeste. Ja sam tada bio zapošljen i taman je legla bila plata i plata je bila na računu, kartica bankovna je bila kod mene. I namenjena je bila taj, za alkohol te noć. I taj, kako se zove, znači to što je bilo leglo i ta plata i sve to apsolutno, znači na bankomat je bila namenjena samo, znači, za provod te večeri.
Otišli smo do bankomata, podigli pare, par u novčanik, idemo. Gde smo beše prvo otišli? Square, Boom, Destino, Vitez. Da, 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 znači bili smo, bili smo svuda, provod je bio fenomenalan, stvarno je bilo dobro, i kako se zove, našli smo, i hteo je Milan da mi pokaže, Yamahu R1. On je, ta Yamaha R1, on je meni pričao da je ona poznata po tome što ona ima 1000 kubika i što to stvarno ide kao nevreme. I, eto, mi smo bili u gradu, onako pod gasom, i jedan i drugi. Dobrim gasom. Dobrim. I, Yamaha R1, ja gledam, Milan hoće da ide, meni, ja to ne bi probao, mislim da probam da me Milan vozi, znači ja to ne bi, ali reko razmišljam, on hoće da ide to da proba, ako ga ja budem pustio sam, znači znajući od ranije, iz našeg ranijeg perioda, ako ja njega, kako se zove, pustim da on ide sam da je probam, on ti 1000 kubika, on jedan sam neće znati da se obuzda pod gasom, ima da je razluče 200, 300 koliko veće, da padne, negde će da izgine. Ovako nisu. Da padne, negde će da izgine. I ja gledam, rekao, ajde ću da pođem ja sa njim da se vozimo zajedno. Ipak... I nismo pali. Dobro, Milane. Jer razmišljam ipak kako se zove, kad on vozi mene, imaće na sebi tu odgovornost da je voziš svog drugara, nemoj brzo da voziš toliko, nemoj nekontrolisano da voziš, možete da padnete, da se povredite i ostalo. I to je bila moja zamisla, znači ok, ja ću sedi. Sva sreća, nismo pali. I seli smo na motor. Motor je upalio i sve to. Otišli u Vitez. Otišli u Vitez, tam, to jest, prvo smo ga malo razvukli na zaobilaznici. 200 smo išli, znači sigurno, ako ne, možda i više. Ne, tako, više smo išli. Više, 260. Ja ne znam koliko ona Yamaha može 200, da ide. Ide preko 300. Nemoj da pije. Ali, do Viteza. I, znači, tu mi je Milan pokazao, znači, stvarno išli smo mnogo brzo. Milan nije hteo da nosi kacigu, ja sam nosio kacigu. Šta da kažem, okej. Stigli smo lepo sve. Bili smo, vratili se do grada, ostavili motor. Nisi hteo u povratku da staviš, to znam ja. Šta nisi to znam? Kacigu. Moguće, moguće. I ostavili smo motor i nastavili dalje provod. U gradu i provod je bio i dalje i onda, kako se zove, ja sam hteo da idem kući i rekao ja ću sam. Ja sam se sa Mišom pobio nešto, Miša... Dobro, da, Milan je jurio ne znam koga i ne znam koga, sve protiv koga, ko je šta rekao te večeri u gradu, stvarno ne znam, to je, znam da su bile neke tu razmirice. A da, još jedna krucijalna stvar koja je izostavljena, ja nisam hteo da idem kolima u grad, jer bili smo rešeni da pijemo. Da pijemo te večere i kola, parkiraj, platu, podigni, potroši sve i to je bio cilj, ali eto u toj celoj priči pojavio se motor i to Yamaha R1. Milan nije hteo da me pusti samog da idem kući, da pešaka se prošetam ili taksijem, bilo kako, znači čovjek jednostavno nije hteo da me pusti, iako je to bila moja ideja. I onda on, ajmo ponovo na motor, ajmo ponovo na motor, ajde ću da te odvezem kući, dobro, ajmo na motor. Tada, motor nije hteo da, došli smo do motora, i tada motor nije hteo da upali. Je li tako, on ima elektropokretač? Da. Nije htjela da upali, kako se onda pali kad nema elektropokretač? Na gurku. Jesmo ga tako upali? Da. I,
Ti sigurno, ja sigurno. Kako se zove, upalili smo motor. Ja sam sad pozadi stavio kacigu, Milan napred kao vozač. I krenuo je da me vozi nazad kući u gde ja živim, u ulicu Bratstva jedinstva. I naravno, kad je stigao do moje kuće, kaže, ajde, neću tu da to stavimo, idemo da se okrenemo ovamo, dole, niže na raskrsnici. Kod bolnice, gradske. I, tu šta se ja sećam, to je, kako se zove, neki gubitak kontrole, da sam ja nekako, kao da sam sišao sa motora, pri jako velikoj brzini. Šta se desilo sa Milanom, nisam tog trenutka znao. Da. Probudio sam se, ja mislim, na zemlji i da vidim da mi je, da je tu stao sanitet i da su izašli medicinski tehničari, lekari i ko je ti dobro, rekao jeste. A mi, za Milana ne znam tada, šta se posle desilo, dalje se toga sve ne sećamo. Ujutru, umesto da se probudim kući u svojoj sobi, ja sam se probudio na odeljenju hirurgije. Sa bolovima u leđima i sa zavojima, nekim flasterima ovde, jer vidite rasečen obraz, malo usna i to sve, to su eto, posledice. I tada je došao drugar Zeka, je li tako? Zeka je prvi došao do mene i ispričao mi da je Milan prebačen u Beograd i da je u kritičnom stanju. Eto, znači, ja mislim da je... To je dosta, no? Da pričamo još. Pričaj kad si me video u komi... Da nastavim dalje. Ja sam posle 2-3 dana izašao iz bolnice. Imao sam povređen u neke donje pršljenje na kišu, malo nagnječenje ili kako već, znači morao sam da nosim pojas za kičmu, imao sam polomljenu levu ruku i imao sam eto to što je tu bilo rasečeno kao i potres mozga. Eto, ja sam onako dosta lakše prošao u odnosu na Milana, znači čuo sam, znači, da je njemu sad su tu bile razne priče, te znači da je on, kad je on pao, znači kada su došli lekari i tehničari, da tu glava pocepana, otvorena, siva masa na sve strane, da neće da se izvuče, da ne znam, da njegov otac potpiše za donaciju organa, sve i svašta. I čuo sam da je Milan operisan u Beogradu, hitno, na neurohirurgiji, ili tako, i da je u komi, da čekamo da se on kreće da umre. Dobro. Da čekamo. Mi smo se svi nadali, išli u crkvu, pali sveće, molili Boga i ostalo da se ne desi da Milan umre, nego da Milan preživi. Došli smo, ja, moja majka i ostalo, u klinički, je to, u klinički centar, urgentni centar Srbije, pa onda intenzivna nega, šok, je li tako? Drugom spratu. Znači, to je ono, senzorska vrata, niko ne sme da uđe, maksimalno oblačenje, da sve šoka, to bude... Šoka, da su svi u kuli. Da to sve bude sterilno, jer tu su jako teški bolesnici. Video sam Milana, koji... Sad... Bio je znojav, držao se za neki kanap ili su ga vezali, da se... Obe ruke, noge, grudi. Pa, jako potresno. Jako potresna slika. Na kraju svi smo izašli odatle potrešeni. Ali, kako se zove, nakon koliko dana Milane se probudio iz kome? Nigde nema tačan broj, nakon 40 dana su me prebacili, ali još sam bio u komi. Dobro. Znači, i 42, 3.
posle su njega, znači sve to kad se završilo urgentnom i sve to, i kad smo videli čak, znači, bilo je interesantno što se Milan svega sećao, skoro, bukvalno, mislim, do pre to da smo izašli u grad i, znači... Sve, dnevno, da, noć. Da, tu i sam, da. Interesantno je, znači, kada se na kraju pogleda sve, znači, ta prvo brzina kojom je motor vožen, greda, debljina, mislim, profil grede, 10 puta 10 ili 12 puta 12. Ja sam imao kacigu koju nisam zakopčao dole, koja je spala, pa sam zbog toga dobio te podvrede, ali amortizovala je sigurno i ublažila meni pad. On je bez kacige dobro, ali ja probio. Sam čedu mojim kočenjem glavom. Da. Uspeo da čeda prođe sa sitnim povredama. I kako se zove, i time što su oni pričali, jao, siva masa razletena, on ko zna kakav će da bude, da će da bude kao biljka. I kad vidimo mog druga Milana danas i ranije, naravno, znači da je on čovjek pokretan, znači da ima i da se iseća svega što je radio, da je od svih, kako se zove, od svega što je moglo da mu se desi, mislim, najpre smrt, a posle, kako se zove, da, ne znam, bude invalid u kolicima, da ne može da priča, da, ne znam, ne može da čuje, da vidi i ostalo. Milan danas, znači, je jedan u milion koji je, evo ovako, kako se zove, prošao. Ali, naglasio bi da smo mi tada, može sigurno da se kaže, imali sreće i Milan je imao puno sreće, to jest jedan u milion, znači da je takav udes i takvu saobraćajnu nesreću preživeo i da je sa takvim, mislim, povredama i da je od posljedica jeste on u invalid, što može da se kaže. Normal. Ali od onoga što je meni Milan bio ranije i u odnosu na sada, on jedino što, mislim, evo što ću da navedem, malo usporenije priča, ko ga zna, a znate ga sigurno mnogo vas, jer je on uvek u gradu i sa svima se znao i sve to, znači malo sporije priča i malo ruka, kako se zove. Da, dobro. Sve će se to rešiti jednog dana. Eto, znači, oporavak traje, mogu bi da vam da moja preporuka bi bila, znači, nemojte da vozite u pijanom stanju posle konzumacije alkohola zbog neke sitne cene, znači, probati Yamahu R1 pod punim gasom. Ne mora Yamahu i auto, bilo šta. Biciklu. Da, znači, voziti tako, videti koju tu brzinu može da postigne, ceo život žrtvovati, znači, to je i suviše sitno. Sitna je to, kako se zove, stvar, uživancija, znači, i uraditi tako nešto, a da ostanu takve posle. To je to, eto, snimio sam i suvozača, pa se vidimo u novom videu. Ćao! Jedan u 10 miliona mi je danas drugo ime, nemoj voziti kad piješ, neko za tebe se brine. Samo s verom u Boga i mojom voljom za životom, danas sam tu sa vama.